Ajde, ajde. Kaj, Draž? Ideš ili ne ideš? Ti malo našu šenicu gledi. Pak smo ju nema 3 dana gledali. Si ti ona sad svaki den drugačka. No, odi. Nemo samo za bado vrijeme potepali. A lepo je nikla, ha? Po cijeli tabli jednak. Če ju smrzavica ne vništi, bi mogla biti zato hajd žetva. Kaj ti to vredi kad ju sve skup njega za 3 dobre gibanice speči? Da si u stalni službi, pa da čovjek zoti mi falaček i nadoštuka ono kaj plaća ne dosegne. Još nikad. Ali ovak... Mor ti to vujen put, Regica. Če kombinat do proliča novoga pogona zgradi? Nikaj ti ja više ne verujem, Draž. Aj, Cveta, aj, Cipra, aj. Čvarkeš, si se zgledi včera malo preveč zritnul, ha? Se meni čuti da ste pri špranji toliko vina spili, kaj bi mogli žnji meli natirati. Kaj znači spili, te pitam? Eme, taj bučkuriš mi samo 2 gradi jači od Drave. Ja tebi tak se jeno, jel piješ naftu ili rizlinga? A kaj se ti, Pemzle, glasiš? Ti svoje mišljenje o sapunici davli. Ak ja nisam specijalista za maligane, kdo je onda, pitate ja? Kdo? Kaj je mati? Buka z moje povišice. Pak ti je poznato kak mjesni s budžetom stoji. Meni je samo poznato kak ja stojim. Da malo menje piješ, ne? Kaj znači? Ak pijem, za svoje pijem. Kaj se ti britveš, vutorivleš? Je čovjek u sveti kupicu vina spiti. Samo se sirotnji svaki vrak u kupicu naluhavlja. Pazi, Martin, če vas Čvarkeš ostavi, ne nišće već tel za te pene za šintariju tirati. Dobar večer. Bog, Draž, Bog. Zdravo, Ferči. Bog, seni si. Su mi babica rekli da si me iskal pri hiži. No, kak s poslom stojiš? A kak? Nikak. Bi išel z menom v kompaniju? O čem se dela? Štefu Pogorelcu bi treba vlasni okoli 30 kubiki drev zrušiti. Je, če me zemeš coj? No, te zato i pitam. Daj zovi 2 gemište. Baš nekak nisam pri penizi. Ti si pak Draž za na veke, Švorc. Martin, daj 2 gemište. Pazi. Daj se malo počini. Kaj bi se silili? Čim pred izgotovimo, tim bomo predi bez posla. Je čovjek ni štel poprek platiti, pa kaj bi se ve pretrgavali? Če se prav zeme, smo danes hajd toga zrušili. Daj, neki, rušite! Kak vidi? A kam vi, susjed? Vidi malo knoja, štuku terati! Čuj, Draž, a kak ti stojiš s drevom? Za ve, još nikak. Ali predi zime bom moral negdje kupiti, kaj drugo. Imam obergoric, kolinjaka, agacija, ne? Ali to je još tenko, kako lovka. A zakaj bi išel kupovati? A kaj moram? Viš, je ve prilika da zdravske meke nekaj zase vun zvlečemo. Z državne šume misliš? No, izvoznica je tu. Lugar v ovaj revir i onak slabo hodi. Hitimo med Pogorelčevo 2-3 bukve i dobu znal čije je koje.
Sam ti ja ni učeni tim stvarima. Krađi si štel reći. Bakve. Viš, Dudek, negda, v staro vreme, ti je celi svet bil jedna velika šuma. I kak još ne su znali za gruntovnice i katastre, je šuma bila sačija. Je glasila, bomo rekli, na narod. A onda su zmislili se te knjige, spise, marofe i kaptole i narodu šumu zeli. Bez naknade, se razme, koliko je meni poznato. Nigdar nišće nikomu ni platili viš toliko. A kak nigdar nišće nikomu niš ni platili, su šume po mojemu računu još na veke naše. Je, to bi tak po pravici moralo biti. Ja, kaj ćeš kad se to ne prizna? No, i ko onda koga te pitam krade? Kam si se tak zagledal? Gleć, ovce idu. Isuse, Isuse, pak nam boju šenicu zgazili. A vi treba u selo javiti. A kaj te briga? Nek bogatuni vas zgaziju, nama i onak nemaju kaj. A, imam i ja nekaj malo u štuku. Idem, moram javiti u selo. Buš ti zel moju sekiru i logožara. Pak buš i nadnicu zgubil čovek, Boži, ti se to splati. O, dečec, ti neš dalko došel. Je, tak je to, žene. Japšeš s kišom, a budri kopča. I mraze, i satočni drugi vete. A cena v stacunu kak turenj. A na semišću nikako. Samo čovjek zabada celo leto hrnda. Tak je, al bez zemlje nega nikaj niti k dardu. Pa kitak samo saki pluje po njoj. A, Bogu zaplakati. Kaj bi ja zemlju roval, veli Ivan Šajdarjev. Se ne morti krt. Saki bi štel samo na levki način gospon biti. Razveliška. Pazite, žene, kaj vam velim. Predi ili potli more se vragu diti, al zemlja za naveke ostane di je. A mekli se, Tonček, no. Aj, bok, žene. Ima vam, žene, Klara, čistan prah. Levko njoj predike držati poleg tulikoga grunta. A ka moremo draši ja z naše bogečke dvere, ali vas pitam, to nek mi nekdo reče. Babica, Kaj je, sine? Direktica prihiži. Nega je, sinek. Rubeninu pere na potok. Aha. Deca Kata, rečite teticu Francu, nek se mam slaže. Ovčari idu, prešli su Lasno i naspram Lagvića se ravnaju. Ja idem javiti Martinu Škorcu. O, gadijani. Francek! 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 Kaj, Kata? Kaj se dogodilo? Ovce idu, sušenicu gaziju. Francek! Kam je samo zginul da vi znati. Francek! Janica, na. Francek! Francek! Odi fletno, ovce idu. Na jezere i do haja. Draš ih je pri Lasni videl. Oda im Boga Kristuša, su mi lanjske lete sušenicu zgazile. Ne do valjda i ove. Jegot. A mojeg Đurkija nega prihiži. Je dišel poleg noja voziti. A kam se ravnaju? Veli Draš napram Lagviću. Pak je naša šenica u Podgori. Joj, žena, toliko krike, a zanikaj. Glas! Glas! Si vi čul da ovce idu? Pa čul sem, hajde. Pa kaj čeka? Pa mi je drevo u cirkulari. Pa ga zvadi i odi, idemo Martinu, ne? Ljudi, ja ne znam zakaj se svake lete tulike parade dela zbog radi ovci. Za mene to ni Bog zna kakvo pitanje. Če se mene ginemo, bomo se borme v žetvi i tekak plakali. Ti, Martin, veliš da svake lete parade delamo. A zakaj se te pitam, jen put ta stvar do kraja ne vredi, pak bi onda zotim bilo ferti. Bi se to Tak ajn je. cvaj vredilo da ni vu to politika zmešana. Imaš ti pišta prav.
Danas ti sve zide na politiku, zato treba svaki korak dobro premisliti. A nema se to kaj premišljavati. Do plenku pa taf i fertik posel. Pa ti čvarkeš ne znaš drugo nek streljati. Su nije ovce stegli pesi, kaj god A pripovedaš. kaj ti britvaš imaš mene furt na red pozivat, kaj? Pa kaj jance ne brzi. Pogotovo će se onak fino na ražnju reć pečeni. I mladi luk polet, ne? Lehko se vama, mesečarima, norčiti. Plačica ide i baš vas briga je li se šenica gazi ili ne. O, ve se pravi gazda javil. Tebi imaju kaj izgaziti. Kaj je, drug predsjednik? Kaj si čeka? Polehko, Pišpek, polehko. Sve ide kak treba. Ja idem v dućan. Dobro. Sam dal Matulu zvati, pak nek on kak ti općinski odbornik reče svoje. Martin, daj jednoga gemišta. O ti groba. Ti moti znati kud mu diraju. Su prešli lasno, pa se nasram Ladvića ravnaju. Valda ne ju bu što kudrile, mi je tam sašenica zasejana. A, baš bi tam i mogle ziti. Če se na Laglić ravnaju, bubormeš i štuk svoj dobil. O, Božek, nam baš moraš svaki den nekaj za pokoru dati. Daj, Tonč, mekni se. Tonček, Daj, geni se. zemi ovo, no zemi. Polevko, ljudi, polevko! Pa ja ne branim ovčare! Samo je vam doli s terena teško vidjeti situaciju. Koliko sam ja, kak ti odbornik informeran, gori se po tom pitanju dela i sebu u vredu kak ispada. Nikaj ja temu ne verujem. Takve popevke mi iz leta v leto poslušamo. Smo se dosti dali farbati, ne? Prehi preveč. Drugovi, Matula Štuban pravilno misli. Bomo ve morati pustiti ovce pocrkati. Mi one moraju jesti. Levko je tebi, Martin, za šankom prodike držati. Se tvoji gemišti ne gaziju, nek naša pšenica. I smeti drugovi samo će svoj šajtoflin gledati. Treba stvari širše zeti. Ak nam je u državi ovce meti, nam je i malo založiti se da ih prehranimo. On do ovce oće meti, nek se briga za hranu. Ja svoje krave ne idem susedu pasti. Tak je, saki nek na svojem pase. Mene takaj nišće ne pita kaj svinjam gubec rivlem. Baš tako, je zakon za sve jednak. Pak vam lepo velim, ljudi, to pitanje bu uređeno. Ne nam ni sila ničiju milost Tak je, čekat. se narod dosti načeka. Prav brica veli, dosti je bilo. Če vlasti to nisu u stanju rešiti, onda je nama zeti stvar u ruke. Če treba, boju i puške rekle svoje. A kaj bi ti to brice štel v ruke zeti? O kakovim se tu puškami dela, a? Po tvojem ve znači, narod nema vlast v rukaj. Sem ja ni tega rekel. Sem samo mislil, ne, če bi... Kaj ja tu, dečki? Tiko. Bok, Martin. Bog. Moj briceš. Kaj se rivleš pred rudo? A, jesi. Bi ja, če moram nekaj povedal. Imbra Grabarić ima reč. Se taj zalupanec na veke mora naprej poriniti. Dragi drugovi, daj, čkomi. Naš narod je vreden narod. Na najži bi šenico sejal, če bi štela rasti. Dela od jutra do zutra. I hvala Bogu, v naši seli nišče ni kruha želen. Sega blagoslova pri nas jega. Pak če treba i na stran dati, tu smo. Ali zakaj bi čovjek vas pitam ono kaj teško priskrbi da levko potepel? Matula veli da stvari ni treba čez svoji šajtofline gledati. Zotim se ja ne bi čistam složil, kaj ti če bom ja imel dosti, bu bormeš i za druge nekaj ostalo. A če ja nem imel kaj v klun hititi, bu bormeš i drugima v črevi krulilo. V redu, presjetli, v redu. A kako ovo stanovište ti kaniš po tom pitanju zauzeti?
konkretno poveća. Ja sam mišljenja da glas naroda ni smeti samo tak odhititi. Če narod išće svoje pravice, onda je narodu njegove pravice treji priznati. Tak se govori, živio presvetli! Tuđe nećemo, svoje negamo! To su reči. Kam se vragu siliš? Si seni tujičkom. A zakaj? Vesi čul, Matula, kaj narod misli. Našu nam zemljicu nigdo ni teknuti ne zna. Branili ju bomo do zadnjeg daha. A vam je, Martinu, i tebi glas naroda poslušati. Če tega niste v stanju, vam se meknuti i druge naprepustiti. Dosti je bilo pripovesti, evo ni vreme za mudrijašenje. Se tu naši dobro pred očima ništi, a mi nikaj. Tak je. U akciju treba iti i ovčarima zube pokazati. Treba mudriti! Mudriti, tak je. To je reč! Bote v roke, pak idemo! Najpresvetli komandu pred sebe! Presvetli! Živio! Reka sam ja da tu treba man se postrelati! Tap! I fertik posao! Tak je. Postrelati! Čekajte! Pametvu glavu, ljudi! Najtebe da stoće delati! Ne razmete, se tu o narodni interesi dela. Pa kaj smo mi nek narod? Pravicu hoćemo! Odi iz menom u dvorišće, ti trebam nekaj pogledati. Pa kaj? Veću. Čekajte! Ne došla, ne? Mi vas prosile, dečki, da se malo zmirite. Sin, poslušajte, presvetli ima reč. Ovčari su, kak smo meli začuti pred Gruntovcom. Ve nam je pamet napredeti, zato predlažem da ja, Martin i Matula, se dobro sprevidimo i spreštundiramo i onda vam velimo kaj trebate delati. Vidim da prijatelja Franca to ne zanima, ali bumo mi to, vupam se i brež njega obaviti. Tak je! Svetli jako lepo povedal. Kanite tetec onak z duše, bolj po narodno. Aj, Senja ti, Draž. Se čovjek za narodne pravice zalaže. Te prosim, Draž, prestani. Purđavec i narod. Si ni čul kaj vnutri spravlja. Če mi imam prave korake ne poduzmemo, zlo bo vun zišlo. Zlo kakovo selo ne pamti. Vas nekak ne razmem. A si ni čul da se s puškami nagražaju? A to je... Slušaj dobro, sin. Zel buš mojega biciklina i fletno odišel v srednjaki do milicajci. Reči komanderu da sem ja, Franc Ožbold, glasa poslal, naj bi obhodnja mam v Gruntovec došla, kaj ti presvetli naroda punta. Si me razmel? Razmel sem, tetec. No. Samo ne bi ja to. Kaj ne bi? Ma, to z milicajci, ja, meni se ni vola z njimi pariti. Tak, tebi ni vola. Nek ljudi rajši glave zgubi uveliš, a boš ih ti prevzel na svoju dušu, a? Sam to ni rekel. Nisi rekel, al tak bi zišlo. Si ni čul, kaj se nutri spravlja. Tu moraju reda samo milicajci napraviti. Ak je tak... No, onda odi. Tetec? Odi! I naj pozabiti reći komanderu da sem te ja poslal. Ste vidle, žene? Nam ovce po šenici tacaju, a gospoda se časti u birtiji. Još se pitamo zakaj nam tak ide. Je. Bormeš je. Je, kaj, Draž? Kaj ti tu delaš? Si ni v šumi? Sem došel biciklina zeti. Regica, moram mam v srednjake iti. Bog te nemal rad, kam tebe vrak v srednjake nese? Ti je ni poznato, da nam ovce šenicu gazijo. Kaj ne, pak sem ja tega glasa donesel. Je pa kam onda ide? Pusti ve srednjake, idemo ovce tirat. To bo drugač vređeno. Regica boju vrenjih milicajti natirali, zato se i moram peš žuriti. Draž, me čuješ? Na, i kaj mu buš ve? Takvi su i jedene smuški, samo gledi u repa zmeknuti. Fakat se mi žene za svaki dinar brigamo, a oni našu muku i znoj potepaju. Tak je. Mislio da penez iz neba curiju. Ja, kaj ćete žene, mi je na veke bilo tak. A kani u ti kilavci iti šenicu braniti ili ne? To bi ja njih pitala. To njih treba pitati. Nek se emputi naš glas čuje, dosti smo škome. Pa onda idemo, kaj čekamo? Ne idemo žene, vebuju oni curi svoje. Pote. Klara! Kata! Odte s nami!
Kaj je novega, žene? Kaj ste nam došli v kupice lukati, a? Dobro, vi znate zakaj smo mi došli. Naša se muka gazi, a vi tu pijete kaj vu svati. A pijemo za svoje pijemo. Nas žene zanima, jel vi kanite i dale tu dangu biti ili na pole iti? A kaj ti, Frfla, imaš nas na red pozivati? Nam ne je valjda žene komanderale, ne? Tak je, dimu na posao. Ko bila ti lampu vgrizla hrgeš jedan. Ti buš nas bi mu tigrala. Ti! Trajane, si škorzi. Ja to fala, kaj im grunte čuvlemo i branimo. To je. Mir, prosim. Mel sem zapitati žene, kaj vas je dobrega sim doneslo? Nikaj nas ni dobrega doneslo, nikaj. Hoćemo znati kaj se kani proti ovci poduzeti. To nas zanima. Če hoćeš moje mišljenje čuti, Franca, onda ti moram reći da to pitanje na žene ne spada. Kaj se ovci tiče, to bu zakon rešio. Zato je zakon i tu. Čuda je ovce briga za zakon. Bote v ruke, to! Imaju žene bormeš prav. Zadnji čas da se nekaj poduzme. S čekanjem nema nikam došli. Čekajte, ljudi, nemo se na pamet spominjali. Smo rekli da nišće za prav ne zna di su ovce. I kam se kreću. Morti su na hrastovec vudrile. Tak je. Tak je, tak. Čekajte se, kaj tu stojite? Kaj je? Kaj se čeka? Smo baš veo držali sastanak po pitanju ovčari. Pak je većina odlučila da predi treba vidjeti kam se ovce kreću. Aj svima vragu vidjeti ko bila vam lampu vgrizla Emsovu štuku. Ajde mu jasnite, ote ljudi, genite se. Idemo na lice mesta i ovce. Gospod, idemo sa štuku. Idemo! Čekaj, ajde, idemo. Pazite da ne opatite. Sekire i kolce zemite, ljudi. Čvarke špišta. Vid vas, puškavi. Naprej. Tak je, Naprej. Stani, narode! To kaj delate proti sviju zakoni. Seljako je najveći zakon, grunt. Dakle, sekire! Čekajte, ljudi, sim, poslušajte, nam ni treba pod stare dane u Lepoglavu iti. Kata, nikam. Ko je, ve? Doli. Man doli. Vas nisam nikaj pital. Dimu. Kaj se čeka? Idemo! Parkeš, nekli se tamo! Sklonite! Ne delajte me da skoče, ljudi! Ljudi, stanite! Stanite! Pusti, Matula. Nek idu kam hoće. Tita, kaj misliš da je to v redu? Je, u takvoj situaciji nikaj ni v redu. Ja si za, ja si protiv, si kak si na gubičku. Jeli ve vidiš, presvetli, kaj si napravil? Jeli vidiš bruleš jedan? Kaj je? Kaj sam ja napravil? Je tamo besni kriv. Su si imeli začuti kak sam ljude miril i na red pozival. Ovoga je besni kriv. Da si ti ni lajal od početka, bi ve drugac zišlo. Ti prav, Franc, veli. Kaj si se, vraga, iša rivati? Smo Matula i ja ljude vrukaj imeli, preti nek si ti počet s govorancijami. Sam ja to čistam drugač mislil. To je kad nešće na veke oče najspametnejši biti. Če se ne razmeš u politiku, ne idi se u nju mešati. Čekajte, ljudi. Jele, ni vreme za diskusiju. Treba fletno nekaj spametnog zmisliti. Franc, kaj ti predlažeš? Ja? Haha, nikaj. A kaj ti? Ja mislim da bi najbolje bilo mam na pole oditi i ljude nekak zmiriti. Je ni moće naroda ostaviti z jednim takovim razburjancem. Em je besne u stanju na štuku vraga napraviti. Nam fakat ni druge nek svoja leđa podeti. Dečki, idemo. Franc, Martin? Ne, na to me ne buš dobil. Ja tuđe dreke ne idem lizati.
Ja, viš, ali kaj ne? Ali mi Gretice nema pri hiži. Kak nek bi ti ju prazno ostavil? Meni je dućana otprti. Dućana moram otprti. Zdravo, dečki, Bog. Je, pak ni mene Bormeš ničem ni trejvu u toj paradi. Ali kak ti odbornik moram uz narod biti. Imbra, odi, idemo. A zakaj baš ja? Je, Imbra, či si zna ljude spuntati vaj izmiri? Odi presvetlijem si se ti za komandera porinu. Idemo. Sani se, Imbra. Da. Zdravo. Drug, u naše selo su došli ovčari. Pak sam ja poslan od Franca Ožbolta... Ček, drug, polako. Dakle, o čem se radi? Su na naš teren ovce nahrupile i narodu pšenicu gaziju. Pak sam ja poslan od Franca Ožbolta... U redu, drug. Dakle, ti hoćeš da podneseš prijavu zbog gaženja usjeva. Dakle, jel tako? Je, tak je, drug. Evo, sad ću ja. Dakle, ime i prezime i ime oca. Čije? Moje? A jašta? Draž Katalenić. Andrija se pišem. A ja pa su mi bili Joška. Joška. Selo i kućni broj. Gruntovec 14. 14. Općina. Srednjaki. Srednjaci. Ci. Tako. Dakle, a protiv koga podnosiš prijavu? A kak to mislite? A pitam te ko je vlasnik tih ovaca. Dakle, ime i prezime, ime oca. Ovčari. Su s njimi. A ja ne znam kak se oni zoveju. Dakle, vlasnik nepoznat. A kolika je, veli, šteta počinjena? Ja, pak to ni moći znati. Ja sam njih vidio pri šumi Lasni i da još nikaj nije bilo zgaženo. Dakle, i šta bi ti sad htio da ti ja radim? Pa sam mislil, kad bi ophodnja išla potirati, predi nek pšenicu stacaju. Mo nemoj, molim te. Nema, misliš, milicija drugog posla nek da vama razgoni ovce po polju. Je mene tetec poslal, Franc Ožbolt. Ako tu učine štetu, a ti lijepo podnes prijavu, pa ćemo povesti postupak. Dakle, nije li jasno? A gda to, drug? Če mam ne dojdete, bu veliko zlo vun zišlo. Se narod na noge zdigel, su tu puške i sekire u pitanju. Šta veliš? Puške i sekire? Je. I zato me je tetec poslal, nek bi ophodnja mam došla. Šta mi to odmah ne kažeš? Zastavi malo! Daj zastavi! Kaj ti tu delaš? Malo stislo, znaš. Pak sem dišel v kukuruzu, ne? Če te jaz stisnem, ti mam sapunica na oči vun zleti. Mene boš ti na suhom brijal. Mene!
Ve se hoćeš zmeknuti, kaj? A naroda si v birtiji znal huškati. Sme to drugi napuntali. Ja sam za zakon. Lažeš, sunčece ti presvetlo, lažeš. Si se hrustil bole od svih. A ve hoćeš zbeći, kaj? Če do čega dojde, si misliš najboju drugi krivi. A ne, britveš, tak se nemo igrali. Ajd, med ljude, kak si, tak i ti. Pak sam ni rekal da ne idem. Posranec jedan. On bo repa zmeknula potli, nek bom ja svemu kriv. Odi, kaj čekaš? Aj, sjedaj, drug. Ne vrem, imam bicikli. Onda dolazi za nama. Dobro, vi samo hodite tam, pri teticu. Evo i kod na nas kidišu. Mile, okrende stada. Vala neću. Svako malo pokreći. Mile lijevo, mile desno. Neću vala. Ne vidiš bolan kolika raja iđe. Mi buju skacale. Nemoj kramp! Odi knistiramo z našega. Raširi rede! I za menom! Čekajte nikam! Halt! Halt! Halt, ljudi! Kaj pa hoćeš? Na mesti smo, nikam dale! Na kakvi mesti, kad ne vidiš gdje su ti ti amjajnci? Kaj ne vidiš da je tu međa? Kakova to je međa od haja? Najbiti slepec besni. Em su z ove strani puta naše zemlje, gruntovečke, a tu prek hrastovečke. Kaj znači? Ih je trej predi rastirati nek kvara napraviju. Kaj te je spopalo, Imbra? Em je moja zemlja na ovi strani. A kdo ti je kriv? Smo mi ljudi ni došli jajnce po hrastovečkom polu natiravati, nek gruntovečke zemlje branit. Prav presvetli poveda. Jedna fakat ni sila dale iti. Kakva vas je pak politika prijela? Kaj izmišljate? Nikaj ne zmišljamo, pišpe. Sve je to v interesu sela. Da je vaša šenica prva na redu kak moja, bi druga člabekovali. Če ovce do pota dojdo ga vojovi prešle, onda si moram pučkati. Če nam je treba gruntovečke zemlje braniti, ja sam tu prvi. Če nam je treba naprej iti, i tu sem. Al se nam, kak ti s pametnim ljudima pitati, vukaj idemo i kaj nas tam čeka? Poslušajte presvetlog ljudi, vas ona dobro vpučiva. Na kakovo dobro? Na kakovo? Nas bojo morti ovčari lepo gledali, kak im ovce naganjamo i zakaj bi mi, rečite, zabadav glave gubili? Je nas više. Zave. A potli? Kaj potli? Si malo premisli. Kaj onda će saki od njih pod gunjom pušku drži? A, kaj bi držal? Nikaj ne drži. Ne verujem ja temu. Pak imamo i mi puške. Pišta, čvarkeš, hodite naprej. Kaj znači puške kad nemam patrone? Kak nemaš? Sem još ni fasoval za ov mes. A ja ih misliš imam? Kaj se ve čeka? Bomo išli naprej ili ne? Glećte, ljudi, pa po mojem se već gazi. Malo testirajte ih, pa pomorite. Iš, Marcine, nazaj, proklete bile. Ote žene, idemo. Halt, nišće nikam sem rekel. Buš nas ti zastavil. Ja, če te zanima. Tak? A kaj ti tu predstavljaš, a ti sme znati? Daj razmi besni. Smo mi z onimi tam ljudi ni vratu. Em živimo svi skup u ovi državi. Kaj bi čovjek za nikaj glavu zgubil, za culek šenice? Ko bila vam glavu grizla? Strahopezdeci jeni. Ste vi ni za drugo, nek da vam sve do drobte zgaziju. Klara, idemo dimu. Kom idete? Dosti smo se tu dece igrali. Ovak ženu samu pustiti! Sramota! Tfu!
Mi svoj posel dobro znamo, ja nam glavu na premeti, a ne botu. Če me oko ne vara ljudi, bi rekel da nam milicija v goste ide. Sem imel nekaj čuti, da je Fadiga včeraj s poljane vino dopeval. Viš, bi bilo vredno videti, jel čem. Bi mogli tu naprečec vudriti, ha? Onda idemo. Kaj čekamo? Čekajte, dečki, malo. Idem ja na tu stran. Ti si išel malo v tog pole poluknutih, da sam već tu. Gaber, kam si se odpravil? Kaj ne vidi da se na desno krilo prekomandujemo? Smo nakanili z boka udrti. Zdravo, drugo. Su nije drugovi znali puta, pak sam im pokazal. Vidi. Porihtali se što kažu ko pravi soldati, jel ne? Ko je ođe komandir? Imbra Presvetli. Koji je taj? Kaj bi ja bil komander? Kaj be da stoća iznašaš? Sam ja drug vodnik više ne za takove stvari. Meni Bog daje mir. Smo mi tu drug po pitanju ovci. Ja i Grabarić za prav reda delamo. Uređujete vi što kažu umjesto milicije, jel de? A gdje je oružje? Kakvo oružje? Znate vi dobro kako. Se mi drug z otim ne bavimo. Smo mi sin došli kak ti pole poluknuti, ne? Vajik, s vama gruntovčanima problema. Vam ni narod nikaj kriv, drug vodnik. Nek tak, pojedinci. Je bilo, priznam, malo krike, ali morate ljude razmeti. Gledajte i sami koliko se kvara na zemlji dela. Je, one tam vi pritegnite, ovčare. Če si našu muku nemo sami čuvali, kdo bu onda? Se to naše gazija vlast je gluha i slepa. Si pogledajte moju šenicu. Sa je stacana izjeđena. Bute mi morti vi kvara platili, ha? Nije milicija tu da plaća. Sve se to, drugarice što kažu, reguliše u okviru zakona. A zna se dobro što zakon kaže. Tužbu pa na sud. A koga nek tužimo? Koga? Znamo mi dobro kak to ide. Više sud odnese, nek se skup vredi. Ajde, sredite. Ajmo mi, Pero, brate, ajmo vidjeti šta čobani kažu. Ajmo, komandir. No, sam ja rekal da treba pamet napredeti. Sad bu njih milicija prišarafila. Ej, drug! Dođer ti malo vamo. Da, ti, ajde. Ko bi drugi? Jel si ti tu što kažu šef? Vader papire. Elčage? A vadi, brate, što imaš, ajde. Izvoli. Bolan, pa to vi već 3 granice prečerali, a? Nisam ja vidio nikakve granice. Praviš si ti mene malo lud, druže. Gonite ovce. Pa kuda ih gonim? U Dravu, ha? Nećeš. Ma nije bolan, druže, da nećemo. Nego ovca mora da jede, pa to ti je. Znači nećeš. Bolan. Prekini, Pero. Uzmi što kažu generalije. Ako bude tužbe zbog štete, da sud zna koga će pritegnuti. Jel de? To je nešto po mojem. Spavo bi ti meni noćaske na tvrdome, druže. Previše se ti meni pametan praviš. Draž, pa di si ti dove? Se tu naša šenica gazi, a ti landraš okoli. Sim dojdi. Idem, Regica, idem. Ej, drug. Jel si ti to bio kod nas u stanici, a? Je,
Ja sam vam glasa donese. Jel de? A gdje ti tu puške i sikire, a? Pak... Šegači se tebi, jel de? S milicijom se sprdaš, a? Su meni tak od reči do reči tetec Franc rekli. Kaj sam ti ja rekel? Zmišlja, drug vodnik, zmišlja. Si ti mene, draž, čistan krivo razmel. E pa drugovi, zdravo. I što kažu, pamet u glavu. Čekajte malo, drug milicioner. A ko bu meni štetu nadoknadil? Kaj im nete ovce zaplenili? Jest. Pa da i ranim i pojim na svoj budžet, jel de? Vidi bogat. Bormeš, ne bre to ni samo tako stati, neke bote valjda poduzeli, ne? Ja da poduzmem. Ovce su, druže, ili što kažu, ispaša, međurepublička stvar. Ima republike da to srede, a ne milicije. Aj, Pero, da se ide. A ti što kažu, pripazi. I drugi put da ne ćeraš šegu s milicijom. Jel jasno? Je, drug. Draž! Gleć ih! Pak ideju na naše! Odi ih, stiraj! No, nem samo ja noge drla. Idem, Redica, idem. Pobeži malo, no! Jebote, kaj da mi po srcu gaziju. A kaj čekaš, Draž? Stiraj ih! Ajde, kam te vrag nosi tu? Iš, ajde. Iš. Nazaj, prokletaj! Oj. A toj! Iš. Iš tam! Iš proć! Oj, mali. Na. Mali, na. Odi, na, mali. Miško, odi. O, Bogček mali, kak milo javče, ha? Zasigurno se za mamom plače. Draž! Draž! Pusti se k vragu! Sim dojdi! A dokač bomo mi tu čobeli, ljudi, ha? Jedan put se moraju genuti, em ne ju tu prezimeli. V noći se bojo genuli, da nas ne bu tu. I sušenicu stacali, se razme. Prav rega poveda. Noći boju prešli i se vništili. A kdo more tak dugo čekati? Treba svinje nahraniti, kravam dati. I podojiti je trej, Bormeš. Prav je besni rekel, da smo imam vudrili, da bi pri hižaj bili. Je još će ne i prekesno. Ih natiramo nazaj, pa konec. Kaj boš ve kad ih je polovica dimu odišla? Ja, takvi su ja naši ljudi. Če smo doves pametni bili, nam je takovima i ostati. Ovčari se boju premislili i dale odišli, garanterano. A, kaj se bom ja tu sekiral z ovakvime? Delajte kaj hoćete, meni je dosta. Franca, odi idemo. A dimu? Kao ima prav. Čekaj, pišmek! Idem i ja. Kaj bom tu čubel zabadav? Kaj smo veći neći? Em smo od pravi ljudi, još samo mi ozdek. Bormeš je i meni dosti zimeti zabadav. Strpljenja, ljudi. Če bomo spametni, nam ne bo zabadav. Kak to misliš, Francek? Si morti nekaj spreštonderal? Sim, gledajte, dečki. Su ve ovčari kak ti v gajbi. Levo ne mreju, je Drava. Desno su srednjaki, tam neju išli. Nazaj im se ne spati, kaj ti su tam se popasli. Moraju znači samo prek našega v drugu općinu. Al tu smo mi.
kak ti straža. Se to štima, Francek, ali ne razumem kaj hoćeš z otim reći. Kaj? Če hoćeju z gajbe von, se moraju z nami nagoditi, ne? No, dale povedaj. Bi mogli diti k ovčarima v pregovore. Nek daju 2 jajnce, kak ti otkupninu za prelaz prek našeg teritorija. Kak ih kaniš prepelati u drugu općinu, a da ničiju pšenicu ne zgaziju? Po zraku, morti? Zato se najbrigati. Peju viš prek Katalenićevog, je njima i onak zgaženo. Pak onda na Pišpekovo, je on svoje prekrižiš, si ga čul, ne? Pak prek Sigečkih Krči na Kažiruku i Tromeđu. Si nekaj otkupninu spomenul, Francek. 2 jajnca, če sam dobro čul. Kaj je z otim? Sem računal, kaj bi si mi 3 jednoga med sebom podelili, a drugoga sem za selo predvidel. Ni se vidi, drugovi, da se ta vaša akcija, koliko god je za pozdraviti, i tako si sa zakonom. Nema tu ničeg protuzakonitog. Če je išće svoja leđa za dobrobit sela podel, onda smo to bili mi. Ja, če se tak zeme... Samo ti tak zemi, ne šfula. A kak budu ljudi gledali? Ne moraju si znati, ne? Ti velim da sem drugoga jajnca za selo predvidel. Ga lepo pri Martinu spečemo na ražnji i meso spodelimo. Narodna se zabik da pečenka zadiši. Ove prahe presvetlik poveda, da bo nešće danes glavu zgubil. A kad sam ja jutro rekao da je pečeni jajnec najboljši jajnec, onda ste se z mene norca delali. Kaj je, Vedić, kaj je? Ote nutar. Tak stoji baš. Još malo. Mogu mam duplak donesi. Ima duplak. Tu je. Ajde, živjeli. Dudeki su došli. Najte se tu. Ote na okolo. Je, Draško, ne breš tu. Odi tam, neka tu je Kata i Greta. Pa naj tu smetati, Dudek. Tam se sedni dok dođeš na red. Ega, sedite tam, tu je mesta. Hvala. Dobar večer. Fakat lepo diši, bol nek fiolica. Da kaj nam to vredi? Su pustili našu šenicu stacati, a ve nam buju s komadom pečenke oči zamazali. Francek, pogled, ovo je dober komad. Samo si ga zjedi. Čast, to čast. Ništa. Ovdje je reš komad. Luka. Kaj, Kata, znam je? Čekaj dok dojdeš na red. Sim, Kata, sim. Tak. Kaj je, Martin? Kaj je s našim janjcem? No, bute dobili. O, bok, Martin. Odi gram. Idem. Zimi. Martin, svaka čast, Martin. No, pak si spijemo jednu za pečenjara. Živio, Martin! Živio. A, tu je. Hvala Bogu. A mi? Je, kaj je to, jer su to same kosti. Pa kaj ja morem? Je više ni ostalo. Onda nam ni tega ni treba. A kaj ćeš, Rega? Prav veliju da je Bog prvo sebi bradu stvorio. Tu nemaš ti kaj zebrati.
Ja bih fakat samo malo. Ajde, pita Dimu. Pita. Praf nam budi, praf nam budi. Dragi drugovi i prijatelji, Gruntovčani, Da čujemo. gda smo se ovak lepo zestali, kak ti familija bumo rekli, se vas od srca pozdravljam. A najpredi prijatelja Martina, kak ti našega predsjednika, pak našega druga Matulu, kak ti općinskog odbornika, pak prijatelja Imbru, koji skup s menom najviše delaju za dobrobit ovoga sela. Pozdravljam i sve druge koji su se danas tu našli i drago mi je vidjeti da ste svi ovak zadovoljni i za vesele orni. I zato ja, drugovi i prijatelji, moram samo toliko reći. Ak Gruntovec nekaj ima, onda su to naša sloga, poštenje i pravica. Samo sloga, poštenje i pravica nas skup držiju. Če to zgubimo, kaj smo onda vas pitam? Kaj?